Ja. Ja. Ti. Ti. Moj. Moj. Tvoj. Tvoj. Mi. Mi. Vi. Vi. Oni. Oni. Svi. Svi. Niko. Niko. Ovde. Ovde. Tamo. Tamo. Gore. Gore. Dole. Dole. Ispod. Ispod. Iznad. Iznad. Daleko. Daleko. Blizu. Blizu. Unutra. Unutra. Napolju. Napolju. Ispred. Ispred. Iza. Iza. Okolo. Okolo. Visoko. Visoko. Nisko. Nisko. Između. Između. Desno. Desno. Levo. Levo. Uzmi. Uzmi. Daj. Daj. Ostavi. Ostavi. Nemoj. Nemoj. Mogu. Mogu. Ne mogu. Ne mogu. Opasno. Opasno. Dozvoljeno. Dozvoljeno. Zabranjeno. Zabranjeno. Imam. Imam. Nemam. Nemam. Ništa. Ništa. Kako? Kako? Zašto? Zašto? Na. Na. Prema. Prema. Kroz. Kroz. Dobro. Dobro. Bolje. Bolje. Loše. Loše. Malo. Malo. Mnogo. Mnogo. Debelo. Debelo. Tanko. Tanko. Mršavo. Mršavo. Svetlo. Svetlo. Tamno. Tamno. Teško. Teško. Lako. Lako. Doneti. Doneti. Uzeti. Uzeti. Polako. Polako. Brzo. Brzo. Mesto. Mesto. Ulaz. Ulaz. Izlaz. Izlaz. Treba. Treba. Ne treba. Ne treba. Dosta.
dosta, zdravo, zdravo, dobar dan, dobar dan, šta radite, šta radite, kako ste, kako ste, šta ima novo, šta ima novo, lepo izgledate, lepo izgledate, hvala, hvala, izvinite, izvinite, kada ćete opet doći, kada ćete opet doći, šta je bilo, šta je bilo, nema problema, nema problema, ne brinite, ne brinite, baš me briga, baš me briga, doviđenja, doviđenja, pozdravite kući, pozdravite kući, žao mi je, žao mi je, vatra, vatra, početak, početak, kraj, kraj, narediti, narediti, probati, probati, pogrešiti, pogrešiti, slobodno, slobodno, zauzeto, zauzeto, sigurno, sigurno, kolebljivo, kolebljivo, navika, navika, korist, korist, žaliti, žaliti, obično, obično, drugi, drugi, jedino, jedino, zajedno, zajedno, odvojeno, odvojeno, hoću, hoću, neću, neću, treba, treba, smetati, smetati, verovati, verovati, sanjati, sanjati, plakati, plakati, varati, varati, prosto, prosto, miris, miris, smrad, smrad, ogovarati, ogovarati, trčati, trčati, pasti, pasti, ustati, ustati,